Brada, dobrodošli, radit ćemo recenziju celog serijala Dylan Dog Planeta Mrtvih, bez spoilera naravno, da obnovimo za početak redosled čitanja. Ovo je prva trilogija koja je izašla, hronološki ide s Bogom Gručo, pa Sumrak živih mrtvaca, pa priča koja se zove Planeta Mrtvih u obojenom programu obojeni program broj 7. Ovaj Sumrak živih mrtvaca također možete da nabavite u Ludens Gigantu broj 16, čini mi se. Ovu priču s Bogom Gruču imate u časopisu BZZZ, a imate i u obojenom programu broj 1, također je besplatno online na sajtu Veselog četvrtka. Ono što je zanimljivo, ove priče su izdavane obrnutim redosledom, znači prvo je izašla ova, pa njen prikvol, pa onda ovaj prvi deo, ali hronološki idu ovako. I ceo serijal, ovaj redovni serijal Planeta mrtvih, ovih 7 za sad koji su izašli, oni se nalaze hronološki ovde, između Sumraka živih mrtvaca i ove ovde završne priče. Što se tiče, znači, ovog serijala Planeta mrtvih, on je pravo osveženje među Dylan Dog stripovima. Ovo je nešto najbolje što smo dobili još od onih legendarnih starih Slavijevih epizoda. Mislim na prvih stotinak epizoda regularne serije posle kojih je kvalitet počeo postepeno da opada. I sada smo na nekim najnižim granama kvaliteta serijala u redovnoj seriji, ali Planeta mrtvih je svetlo koje sija u mraku i može se reći spas Dylan Dog stripova koji smo svi čekali toliko dugo. Velika je šteta što ovo nije bila redovna serija, već specijal. Dakle, Planeta mrtvih u Italiji izlazi pod etiketom Dylan Dog specijal jednom godišnje. Ne treba ovo čitati ako niste nikada čitali Dilana, trebalo bi makar desetak brojeva redovne serije proći pre ovoga. Ovo je priča koja se dešava u budućnosti, Dilan je star, sed, pije alkohol, ne može da smuva devojku, ciničan je do maksimuma, zaista jedno ekstra osveženje za sve fanove. Glavna postavka priče je da se desila zombi apokalipsa, Gručo je bio prvi zombi i pacijent nula, i Dylan je imao priliku da ga upuca i spreči apokalipsu, ali nije mogao da ubije prijatelja i sada živi u depresiji sa tim znanjem, sa tim teretom svoje odluke. Planeta mrtvih je prepuna call-outa na mnoge klasične epizode, čak i na film De la morte, De la more, koji je pisao scenario Tiziano Sclavi. Tu se u tom filmu ne pominje direktno Dylan Dog, ali u suštini to je priča o njemu. Znamo da se često fanovi neki u Srbiji bune da su nove epizode redovne serije previše političke, ali to nije pravi problem tih epizoda. Pravi problem je što su to loše priče. Ovde u planeti imamo politiku pojačanu na 11, ali to ništa ne smeta. Priče su vrhunske. Već u ovom broju nula, teroristi zajedno rade sa političarima da im omoguće da im daju izgovor da pobiju manjinsku društvenu grupu, što je veoma hrabra politički društvena kritika bilote koja je veoma efektno izvedena. Ali daleko je to od jedinog kvaliteta ovog serijala. U broju 1 kreće to mešanje snova i realnosti. Ta dobro poznata dilansko-sklavijevska mešavina poetike i simbolike sa realnošću. Kao da se pojave pukotine u stvarnosti i kroz njih prokišnjava nesvesno u standardnu detektivsku horror priču. Dalje, sviđa mi se mnoštvo one-linera na sve strane koji mogu da se izvuku kao citati za majice ili šta god. Naprimer, ne verujem u sreću, ali sam siguran da nesreća postoji i tako dalje. Jedna od tematika koja je dominantna u broju 2 nije baš bliska stanovništu sa našeg podnevlja, a to je neka dosadnost lepog bezbrižnog života. Ali je svakako to interesantna tema. Da ne spojlujem generalnu temu ove druge epizode, možemo je posmatrati kao neku analizu podele sveta na bogate i siromašne, gde je stanovništvo bogatih zemalja živi u spokoju i veštački održavanom zaboravu
na one manje srećne zemlje gde vlada rat i glad. Ili možemo da posmatramo kao izolovanost bogatih od siromašnih unutar istog društva, ali u oba slučaja taj lažni raj ne može večno da potraje. Kada stignemo, ajde preskočit ću malo, ne, ajde reći ćemo nešto i o trojci. U trećem delu imamo jednu prelepu priču, prepunu spoilera, ne znam kako bi mogao bilo šta da kažem, ali vrhunska priča zaista. E sada broj 4, za koji je specifičan crtež, jer je prvi put imamo klasičan crtež iz redovne serije. Kazetano crta, samo da ne pokažem neki spoiler. Evo, pokazat ću vam. Kazetano crta, inače u svim do sada brojevima i u brojima posle ovoga, crteži su veoma originalni i nisu nalik redovnoj seriji uopšte. Jako, jako su dobri, moram to da napomenem. Znači, u celom serijalu Planeta mrtvih crtež zaista fantastičan. Znači, u ovom četvrtom delu više ništa mi nije bilo jasno. Pitao sam se da li smo otišli u totalnu poeziju ili je nešto što će se razjasniti kasnije. I onda skapiram, aha, da, to je bio Dylanov san, naravno, ali onda je kraj prošlog bio san ili nije. Više se ne zna šta je san, šta je java, ali takav je Dylan Dogi i najbolji. Možda su se u ovom četvrtom odlučili za poznati crtež baš jer je priča toliko nejasna, pa nam, da nam ne bude previše. Onda, broj 5, ajde spoileri neki da ne pričamo. U broju 6 mi se crtež nije svideo prvi put, moram da priznam. Samo da pogledam šta mogu da prikažem od toga. Nejasan je dosta crtež, ako možete da vidite. Nema kontrasta, nekako sve je jednolično, sve se meša zajedno. Ovde kad sam stigao do ovoga šestog dela, malo sam napravio pauzu u čitanju, jer me smorilo malo to sa stilom crteža. Posle pauze, kada sam ga ipak pročitao, mogu da kažem da je scenaristički ipak vrhunska epizoda, sa dosta filozofskih razmišljanja i sa dosta Dylan Dog lora, da tako kažem. I stigli smo tako i do najnovije, sedme epizode, koja je izašla prošle godine i proglašena za najbolji grafički roman godine u Italiji, a i domaća publika imala samo reči hvale za ovaj sedmi broj, koji se zove Smeh će vas dići iz mrtvih. Mogu reći da mi se zaista veoma svidela. Opet da vidim pre nego što pokažem spoilere. Mogu reći da mi se zaista veoma svidela priča u smislu otkrivanja nekih velikih otkrića koja nikada do sada nisu bila otkrivena. Prava poslastica za sve dugogodišnje fanove Dylana i epizoda koja će ostati zauvek važna u istoriji. Jedna od onih retkih epizoda sa velikim otkrićima za celokupnu Dylan Dog mitologiju. Bilote je pokazao ovde hrabrost kao ni jedan Dylan Dog scenarista do sada da dira u kanon, ali po meni uradio je to veoma uspešno. Sve u svemu, serijal, iako još nije završen, mogu slobodno da kažem da je nešto zaista vrhunski, nešto što nemam dovoljno reći da pohvalim i zaslužuje bez razmišljanja ocenu 5 od 5. To je to što se tiče recenzije Dylan Dog Planete mrtvih. Nadam se da vam se svidela recenzija, pa lajkujte video i subscribeujte se na kanal. Mi se vidimo uskoro sa još dobrih stripova. Ćao!